Naša svi još jedemo i novi video, kao što vidite po naslovu, danas vam snijem sa Lukom i Matijom. Ej! Uglavnom, oni će danas biti moje stiliste, odnosno izvadili su nešto iz mog ormara što im se baš dosta dopalo i oni će me obući u to, tako da danas će biti obučena po njihovom ukusu, kao što vidite, oni se ovako oblače. Mi baš i nemamo ukus. Ne, imaju oni prosto malo onako drugačije od mog, znate i sami da je kod mene su onako pink i roze. Kod njih je to malo drugačije, zadužujem opet nešto roze, ali okej, neću da gledam. Da, možda ti izađemo u susret. Da. Dakle, imate nešto dodate? Pa imam, bit će baš izazov da to uradimo, tako da... S obzirom da mi nemamo stila, ovo je challenge, jedan. Nije, imaju stila, izvadili su dosta tog iz ormara, a spremit će samo 4 kombinacije za danas. Tako da, eto, uživajte u ovom videu. Normalno. OVA! Ajde, ako uzet ćemo ovo, ja vidim da će se oni posuđati u ovom videu. Nećemo. Reži ti. Ovo što je roze nešto. Ja prvo roze. Eto ti roze. Ajde, uzet ćemo ovo. Ali sad ćemo imamo... A što ću da obujem? Pa, s obzirom da ti, da si ti onda kao, da si ti onda kao, opet roze. Evo, ovo je roze i ovo je roze i ovo je roze. Da, redi pa ovo roze tvorimo. Odlično. Evo, izabrali smo ovo roze za kao prvu kombinaciju. Ajde, bi ovo obukla. Pa ne znam, čekaj, ajde nećemo ovo torbu. Bez torbe. Ali obukla bi na premijeru, eto, moj nove pesme. Kako uopšte možeš da hodaš u tom? Ovo je preudobno, ove štikle su bukvalno najdobrije. I Matija, kako ti se dopada moja prva kombinacija? Odlično je. Samo mi falilo da neki džepovi. Možemo kao. Da. Eto, to je prva kombinacija, nadam se da vam se sviđa. Zaduša, ovo je zaista nešto što bi ja kao mnogo nosila, nego koja nisi imala prilike toliko da nosim ovu haljinu. Ali mnogo lijepo. E, drži ovo, pošto si ti drži. E, ajde da... Ja mislim da uzmem kao da treba bude nešto kao skroz crno, ali to mi se baš sviđa. Pa da, da, ja bih da učem na ovo skroz crno, to bi bilo baš dobro. A što ću da obojem? Kao look, black, black, crno, da. E, o! Ovo je Dolce & Gabbana. Samo firmirano da vrišti brand. I ovo sve crno, to bi to neko dobro izgledalo. Ajde, probaj odmah. Pa za kako? Pa buče! Pa buče, no mi neće! Vadi, odgažalo mi se tuk već! Ne razumijem, ja ošto sam ti vučem palac, ne znam. Pa drži se, ajde. Ajde, mi se kreće u moću, ok. Neće. Ja nemam snage više. Matija, obuvaj me bre. Ovo je najbolja kombinacija koja postoji na ovom setu. Ovako. Ovo je nešto što je kao toliko dobro i ja, znači, ne mogu. Ovo je sve. Da li znam debelo to? Ne. Ne izgledaš da je debelo odlično. Pogotovo kao, od se iza ušiju, super model, da, da, Dolce & Gabbana, da, Dolce & Gabbana želi ovu damu da stavi na reklamu, na reklamu, ovu damu na reklamu, bukvalno. Da, pa dobro, rekao mi da se dopada. Pa se tebi dopada. Pa dopada, nosila bi ovo, da, bih, pa dobro, ja sam mislim ovo. Tvoje su stvari ti si kupila. Da li bih nosila, ne bih. Dali si mi super ideju kao za kombinaciju, to je lijepo. Eto, idemo na sljedeću. Ajde, Matija, što je sljedeće? Ne znam, brate, ovo ne znam. Bukvalno, ja nisam za ove stvari. Čekaj. Ja bi obukao crnu majicu i bukvalno crne pantalone i to je to. Ajde, ovo ćemo, ovo je mnogo lijepo, čekaj. Ide čisto dole. To je još ostale jedine. Jel mogu da zoomiram? Da. Ajde. Ali treba i čovke neke. Ajde, čekajmo što ima. Jel možda?
Ajde! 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 Čekaj, ugraču mi je noga, stani! Debra, ko zašto neće? Ovo je bukvalno... Ne, da ovo je potpuno normalno, ja! Ja ne znam kako ti pomogram, bukvalno, samo ti odsečem nogu mogu. Dobro, ovo je treća kuna. Nikad ne odustaj. Ja ću da pocepam. Ma, ne, Matija, znam, slušaj. Už ja ne uvijek mi kura nogu. To će vam vratit se. Ne. Ne obuci ovako i u nekom trenutku će ući moj noga, ide. Ali ti moraš da ispraviš ovo. Ovako da je buča. Ne, da njem pomineš. Ali ona će bukvalno da pukne. E, znam, Luka će da gura ovo. Ovo ti guri tamo. Štiklu. A da guram na vama, da vučem ili da guram? Pa šta kad tebi da je izvojaš, ne razumem. Čekaj. Ali ne razumem koji je problem, želim da imam mali prst neki da samo uđem i ovo da izbacim. Aaaa, joo, vidite, da ga usrešla. Egzorcizam. Ne razumem. Ok, ovo je četvrta kombinacija. Ovo je četvrta uspešna... Ne znam šta je s ovom tipelom. Ova se vrlo jednostavno obula, ali ova druga... I ne znam što se podećam, ona je super špijunki tako. Mi treba da popričamo malo sa tom cipelom, da vidimo zašto ona odbija da srađuje. Pa prekini, ove kombinacije se zove uspela u životu, ne uspela ovako inače. Ali kao, eto, to je ova kombinacija. Tako da, eto, ovo je treća kombinacija i... Ja ću da napravim jedan onaj vertical efekt. Eto. Evo i za četvrtu kombinaciju, nešto što ja mnogo volim, da su ove kao duboke pantalone i ovo što me podsjeća na naše tradicije na ovo. Uvijek poštite vašu tradiciju, odakle ste došli. Ajde opet. Ajde! Ovaj video bi trebao da se zove obutila challenge. Da, ja sam jebeni pobednik. Dobro, stavio štika na obišu. A u ne, čekaj. Thank you, John! Ajde. Ajde. I te isušao mi kjer mi stavio. Ti si sad to balavio, meni to ide oko vrata. Da, budi pomoć. Jo, kako je lepo. Evo ovako, ovo je... najbolje... Ovo je najbolja kombinacija do sada. Ovo je najnovija Gucci kampanja. Googlite Gucci najnoviju kampanju. Ja moram da držim ovaj čoker zato što je on pukao u zadnji sekundi i odlučio je da ima svoj život i da ode od svoje porodice i da mu ne treba porodica. Ima mene, bebo! Tako da, to su tre četvrta kombinacija i namučili smo se kao da pravimo neki runway, a ne četvrta kombinacija. Preljubi ga. Tako da, to je četvrta kombinacija.